Evo me na Gornjem gradu. Znači, ovo je crkva Svetog Marka. Po njoj je i trg dobio ime. A ovo ovdje, tu je vlada Republike Hrvatske i tu nam se kroje kape i zagoni. Vidite. Pitao sam da li mogu slikat, snimit. Kaže, nema nikakvih problema. Uglavnom, vozio sam ovdje, jako bilo strmo, malo sam uzbuđen. To je jedan dio. Drugi dio, oni šalabajzera, oni su na drugoj strani. Znači, vlada Republike Hrvatske.